Prva, možeš, mislila sam nekog drugog, a reći samo lepo je kad je čovjek voljen, verovali ili ne, ali kada neko ima i da se zabrine za vas i verovali ili ne u vaše emocije. Ti si se iskreno zabrinula za Filipa i raspitivala se. Da, šta se dešava? Pa bilo mi je krivo, mislim, bilo bi mi krivo kogod da je u takvoj situaciji. Ja sam i sa Majom pričala danas i rekla sam je da ne treba sebe... Svi smo ovde veliki ljudi, za sve bi nam bilo krivo. Samo malo. Dobro, Ivane, nema, ja ne znam... Adam, kad je raskinuo sa Tamarice, ja sam platio toga. Ja sam danas i Maji rekla da ne treba neke stvari, bez obzira u kakvom sam ja odnosu sa Majom, rekla sam je da ne treba sebi neke stvari da dopusti, da se povuče dostojanstveno i svega toga, da joj ne trebaju neka stanja u kojima je ona bila. Kao što bih rekla i Filipu, da, ja sam pričala sa Miljanom. Miljana misli da ja volim Filipa i dalje. Ne, ne volim ga, ali naravno da mi ne bi bilo svejedno da ode odavde, jer prosto ne znam, ne bih voljela to nikome da se desi. A isto bi se potresla MMA ili Adam ili Miljana ili Zorica. Dobra, ne, pa neću da lažem, neću da lažem. Ne. Ne bi bilo isto kao kad bi, na primjer, otišao MMA. Iskreno, na primjer, ne bi se potresla. Sve u svemu, Miljana je tu isto rekla da on nije za mene. Stani. Miljana je tada rekla da on nije za mene, u čemu se ja slažem sa Miljanom. Da, naravno da... Jer ti Miljana daje dobre savjeti. Naravno, da. Sve to što meni Miljana kaže, ja to i sama znam. Eto, žao mi je što se ne viđamo jer je tamo na Rajskom, ko da nije ovde. Samo na emisijama. Sve u svemu, da, naravno da nije za mene, nisam ni ja za njega, prosto on je za neke druge stvari. Ja želim u životu nešto totalno drugo, ali ne mogu da slažem da kažem da mi je bilo svejedno. Nije mi bilo svejedno, ali svakako... da između nas apsolutno ništa neće biti, to evo pričam. Dobro, bivši ti je momak. Da, bivši je momak i naravno da mi neće biti svejedno ako ga vidimo nekim stanjima. Meni bude žao, zaista, nekad ja i pogledam. Bude mi žao i Maje čak. Ali prosto to ljudi mogu sada ovde da protumače, kažu evo pečena si, ne znam, pričala si sa njim, otišla si na radio. Ja sam odgovorila onako kako jeste, smatram da je bolje biti iskren nego lagati. Da, zabrinula sam se, ali to je samo zabrinutost i ništa više od toga. Nije ljubav, ne mogu da kažem da je ljubav. Ima ono kad se rekao mrzi kao mi... Da, to mora da je ljubav. Imaš tu pesmu. Šta sam htjela reći? Da, što se tiče Filipa, nije ljubav, ne mogu da volim čoveka koji mi je rekao onakve stvari. I ono što sam rekla u radiju, ja biram kakav će moj odnos biti sa njim. To što on priča da on bira, to apsolutno nije istina. Ja biram kad ću spustiti loptu, ja biram kad ću uraditi nešto. Da li ću uraditi nešto što njega iznervira da uđe u raspravu sa mnom? Apsolutno je sve do mene. Tako da, eto, ja mu želim zaista nekako da se, ne znam... Ako može i njemu i Maji da se odvoje jedno od drugog, jer mislim da ne trebaju onakve situacije da se dešavaju. To je svako normalan savjet. Da, Milica je tu. Evo šta ti kad imaš tako dobru namjeru, ako se razgovarala, samo nisi prišla meni. Nemam potrebe ja da pričam sa tobom. Nemam potrebe da pričam sa tobom. Ti i ja nismo prijatelji. Ono što si ti meni rekao, ti ne zaslužuješ da ti kažem dobar dan, a ne da pričam sa tobom, to moraš da znaš. Tako da... Ej, ali ti si više puta pričala sa mnom od kako se to desilo. Ti si indirektno mene i ponudila da jedem. Kad sam te ponudila, Boki, ja sam ponudila tebe, ne. On ima problem, on misli sve što ja kažem. Dobro, ja stojim pored Boki, ona kaže, Boki, rado bi te ponudila da jedeš, ali ne mogu. Ne, nisam ga ponudila da jedem. A dobro i da jesi, neće niko te razapre, htjela si da ga uhraniš, vidiš neuhranjen dečko. Ma nisam bacila foru Bokiju, kao što on baca fore u nekim trenucima. Ali imponuje i njemu sigurno što, eto, i pogled, da, što je ta briga svoje strane. Da, jesam se zabrinula, ali to nije ljubav, ne mogu da volim čoveka koji mi je rekao onakve stvari. Želim mu sve najbolje u životu, ali što dalje od mene? Aha, hoćeš ti, Filipe? Ja ću vrlo kratko. Izvoli. Zanimljivo mi je i ova reakcija njena kad se desilo ovo jučer, još zanimljive su mi reakcije ljudi kada vide reakciju njenu. Na konto mene, Aleksandar je uvijek bio neko ko je u realitiju, i to je meni jako smetalo u četvrtoj sezoni, u ovoj, nije neko ko se vodi svojim mišljenjem i nije neko ko je svoj, nemoj me samo prekinuti, molim te, neko je na koga i tekako utječu tuđa mišljenja, neko je i tekako ko... ne radi po nekom svom osobnom nahođenju i defaultu. A on misli da bi se ja pomirila sa njim i da bi ja rekla ovdje da ja njega volim, ali ja to ne govorim zbog Zorice i Miče.
Miće. Nemaju veze Zorica i Miće sa tim, a plus isto što sam čula da mu je cilj, što mi je Maja Marinković rekla da će pokušati kao kod mene, ne znam, da spusti loptu na neki sentiš da me uhvati, da bi dokazao Zorici. A Maja to da vas sve odalji od njega, pa onda i prijatelje i devojke. Ja sam se sama udaljila. Da bi dokazao Zorici i Mići da nije tako kao što oni kažu. To su takve budalaštine. Zorica, mi ćemo ovaj klip da komentarišemo, idemo na reklame. Da, da.